Glagol pisati. Devojčica piše hemijskom olovkom u svesci. Ovo je devojčica. Ovo je hemijska olovka. Ovo je sveska. Devojčica piše hemijskom olovkom u svesci. Učiteljica piše na tabli. Ovo je učiteljica. Ovo je tabla. Učiteljica piše na tabli. Muškarac piše pismo roditeljima. Ovo je muškarac. Ovo je pismo. Ovo su roditelji. Muškarac piše pismo roditeljima. Glagol pisati i padeži. Akuzativ, šta? Pisati knjigu. Pisati knjige. Pisati pismo. Pisati pisma. Pisati domaći zadatak. Pisati domaće zadatke. Dativ, kome? Pisati devojci. Pisati devojkama. Pisati roditelju. Pisati roditeljima. Lokativ, o čemu? Pisati o knjizi. Pisati o knjigama. Pisati o automobilu. Pisati o automobilima. Pisati o putovanju. Pisati o putovanjima. Glagol pisati u sadašnjem vremenu. Ja pišem. Ja pišem pismo roditeljima o putovanju. Ti pišeš. Ti pišeš knjigu u putovanjima. On, ona, ono piše. John Rowling piše knjige o čarobnjacima. Mi pišemo. Mi pišemo domaći zadatak u sveskama. Vi pišete. Vi pišete devojkama o ljubavi. Oni, one, ona pišu. Oni pišu knjigu o roditeljima. Glagol pisati u prošlom vremenu. Pisala, ženski rod. Pisao, muški rod. Pisale, ženski rod, množina. Pisali, muški rod, množina. Ja sam pisao. Ja sam pisala. Ti si pisao. Ti si pisala. On je pisao. Ona je pisala. Mi smo pisali. Mi smo pisale. Vi ste pisali. Vi ste pisale. Oni su pisali. One su pisale. Ja sam pisao pismo mojim roditeljima. Ja sam pisala pismo mom muškarcu. Ti si pisao knjigu o putovanju. Ti si pisala knjigu o ljubavi. On je pisao novine o automobilima. Ona je pisala novine o putovanjima. Mi smo pisali pisma devojkama. Mi smo pisale pisma muškarcima. Vi ste pisali knjige o čarobnjacima. Vi ste pisale knjige o pismima. Oni su pisali domaći zadatak u sveskama. One su pisale domaći zadatak o putovanjima.
Ja pišem pismo. Ti pišeš o automobilu. Ja pišem o putovanju. Mi pišemo domaći zadatak. Ona piše o putovanju. Ti pišeš pismo učiteljici. Vi pišete o novim tehnologijama. Oni pišu knjige o istoriji. Ona piše pismo autoru knjige. Ti pišeš knjigu o čarobnjacima. One pišu članak za novine. On piše roditeljima o putovanju. Ja sam pisala pismo autoru članka. Ti si pisao devojci. Mi smo pisali o knjigama. Mi smo pisale domaći zadatak. Oni su pisali o učiteljicama i ljubavi. Ti si pisala knjigu o automobilima. Vi ste pisali o novinama. Vi ste pisale učiteljici. Ona je pisala roditeljima o putovanjima. On je pisao zadatak u svesci. Ja sam pisao članak za novine. One su pisale o knjigama.